video će vas zaboleti i ja se ne šalim. Ona je htjela da uze flašu od dečka. Ovo se loše završilo. Čim vidite da se drži ovako? Ili je ispao zub. Ček, šta? Je li ovo stvarno? Devojka je htjela samo flašu da mu otme iz ruke. I bukvalno je polomila sopstveni prednji zub. Debra, je li moguće ovo? Pa da li postoji gora stvar koja može ti se desiti kada pokušaš nekom da uzmeš flašu? Nema šanse. Kako će objasniti ljudima zašto nema pola zuba? Kao, htjela sam flašu da uzmem. A zamislite da neko dođe i kao iz šale uzme i iščupa vam tepavicu odavde. Debra, mene ovo boli. Ja mogu da razumem i prankove i šale, radio sam ja milion prankova i mene su prankovali, ali čoveče. Ne možeš da dođeš i pincetom da uzmeš nečiju trepavicu odavde. Znaš ti koliko to boli, čoveče? Nema šanse. Ako mi to neko uradi, neće se dobro završiti. Nećete verovati šta se Niku desilo. Ovu rupu je on sam napravio. Ček, šta? Nik je pokušao samo da skoči u svoj sobi i napravio je židovsku rupu ovde. Probao je ispod. Zašto on ispod sobe ima ovo? Ako mene pitate, ovo je iskreno malčice creepy. Zašto biko ispod svoje sobe ovako neku čudnu rupu dole? Okej, bolje bi mu bilo da stavi ovde baklju pre nego što zatvori, jer će mu se spawnovati zombi i creeperi ovde. Pogledajte koliko je tamno. Ja bi ovde definitivno došao i stavio jednu baklju iz Minecrafta, sigurno. Ovo je izazov, morate da gledate video i da vam se ne zavrti u glavi. Ovo će vas boliti, vjerujte mi ljudi, znači ne, ja već ne mogu više da gledam. Ne znam zašto toliko čudno utiče ovaj video na sve nas. Dobro, meni se već vrti, bukvalno mi nije dobro. Zašto bi iko napravio video zbog kog se apsolutno svakom čoveku vrti u glavi? Znači, bukvalno mi nije dobro. Please, stani, stani. Ovo će zaboleti, ne. Okej, nije toliko bolelo, znači realno samo je upao u džinovsku baricu sa ekstra do puno žaba. Znači, to je jedina loša stvar. Okej, na kraju je krenuo fajt. Aj samo zamislite da kažete drugu kao, ajde drži me za ruku i pusti vas. Pa kakav je to drug, brate? Ja bi se iskreno ljutio, opasno. Znači, stvarno ne bi bilo okej, ako ćemo iskreno. Ja bi ga povukao za mnom. 100% ga gurna. Ja bi volio da se šalim, ali ovo se stvarno dešava. Pas ljubi čoveka usta dok spava. Fuj. Ovo bi trebalo bukvalo da bude zabranjeno, znači ja ne mogu da gledam ovo kako je odvratno, vrate. Fuj. Ljudi koji imaju ljubimca često ga poljube odavde, ali ne odavde usta čoveče jezno. Ne mogu da gledam, ne mogu. Ako imate psa, posle ovog videa ćete imati traume da zaspite pored vašeg psa. Zamislite da ovo radi u sred noći. Znači, ispovraćam se, ljudi, stvarno mi nije dobro. Da li ste znali da možete da ovako stisnete nos i da se pojave neke čudne tačkice na nosu? Mene ovo boli iskreno. Pogledajte šta mi se pojavilo ovde. Znači, ako stvarno imate hrabrosti, probajte ovo, ja mislim da ću ja polomiti nos. Ne, nemojte probati, ljudi. Znači, sad sam ja probao i bukvalno nemoguće. Jel to fake? Zašto me sad ekstremno zanima da li je to samo njoj ovako ili stvarno neko od nas to može? Ovo je još gadnije, ljudi, to nije voda, čisto da vam kažem. Ovo je znoj posle treninga. Znači, ispovraćat ću se ceo, ljudi. Kako se iko toliko oznoji? Znači, ja sam trenirao milijardu puta, ali brate, kako lik uspio da se pretvori u celu vodu ovako? Još jednik ovo odlučio unutra da uradi, fuj! Sad imaš na podu bukvalno lokvu od svog odvratnog znoja, znači, ne mogu da gledam, ovaj video će me toliko iznervirati, znači, razbit ću nešto. Sva sreća pregledam na kameru na ovom laptopu, tako da mogu da ga razbijem. A ovo delo je bolno! Devojka ima džinovske trepavice i može da ih pegla, da se peglam za kosu. Znači, sve sam danas video, ali ovo stvarno nisam očekivao da vidim. Koliko god to izgledalo kao normalno za nju, meni je ovo odvratno. I bukvalno izgleda bolno. Da kako trepćeš, ženo, jesi normalno? Izgleda kao da Ilijane si izlaze sa oka. Što je najgore bukvalnog pegla, kao da je to kosa. Ne znam šta da kažem, ili šta se dešava u ovom videu. Bolje da vidimo šta se njoj desilo, znači ona je poručila supu u restoranu i kao šta strašno može da se desi ovdje. Jel to trepavica nečija? Stvarno će se ispovraćati. Malo pre smo vidjeli najveću trepavicu na svetu. A sad smo vidjeli nečiju veštačku trepavicu u supi u sred restorana. Ako nastavim ovo da gledam, stvarno će se ispovraćati. Znači, mene ovo boli, ovaj video je nešto najgore na svetu. Kako je kuvarici uspjela da ispadne cijela trepavica? Kako nije skontala, čoveče? To nije nešto što ne skontaš. Svi misle da je bolje kupovati hleb koji je kao ovoj kesic, jer niko nije dirao taj hleb, logično. Ali kada vidite ovo, smučit će ja sa život. Jel to pio glupi miš? Debra, miš je napravio rupicu ovde. Prošao je nekako kroz rupu. Ja ne mogu da verujem. Znači sad ću imati traume do kraja života. Ja sam uvijek mislio da je taj hleb kao čisti i bolje higijene jer ga niko ne može piptuti, razumete? E pa može glupi miš da uđe unutra. Zamislite da devojka nije skontala. Fuj. Svako ko sad ne ostavi like, imaće sutra ovako miša u hlebu. Zato radite to odmah, ljudi, ako ne želite ovo da vam se desi. Ja ne mogu da gledam više. Sad ću da vam okrijem ono što sam krivio od vas par dana. Jeste spremni, idemo sad. Napravili smo majicu koja menja boju na suncu. I ja se ne šalim, samo pogledajte ovaj snimak, ljudi. Beli tekst Rock Fam, kada iznesete na sunce, se pretvori u plavu boju. Ovo je najbolja stvar koju smo do sad imali na shopu. Izlazi 17. juna u 12:00 na desktop.com/shop. Ali to nije sve. Imamo također i shorts koji isto tako menja
snage boju, ovaj logo kada iznesete na sunce isto ovako postane plav. Hoću sada svi dole u komentarima da ocenite novu majicu od 1 do 10. Jer smo napravili nešto što bukvalno ne postoji nigde. Majica koja menja boju, gde ste to videli? Kada pokažete bilo kome ovo, ima da im eksplodira mozak. Sada nije sunce pa ne menja boju, ali pogledajte ovog lika koji se treba to buči. Znači, mene ovo bukvalno boli dok gledam. Ja sam imao milion puta noćne more, gde sam sanjao kako treba da upadnem u neku džinovsku rupu. I ovo me vraća u najgore snove. Znači, ne znam zašto sam ovo video, ljudi, mrzim ovo. Zašto današnji video mora da bude ovoliko težak za gledanje? Ja ne mogu da verujem. Ko uspe da pogleda video do kraja, stavit ću mu srce, ne šalim se. A, ovo je bolno! Hoće neko liku da kaže koji je zaspao, da mu je malo sve iscuralo. Ne. Lik je zaspao 16 puta i pogledajte kakav je haos napravio dole. Pa čovače, si ti normalan? A najčešće ovi ljudi ne mogu da ustanu, nemaju gde da odu. Svi su u istom autobusu i svi pokušavaju da odu kući. Brate, si normalan. Okej, morate razumeti, čovek je imao dug dan, nije spavao sinoć i sad je bukvalno zaspao toliko da je sve isprosipao. Inače, ovi ljudi su na snimku još gore od njega. To mu nije niko rekao kao da ga je probudio u fazonu, e brate, prosuo si ovo, nego svi sede kao, o, ne zanima me što lik prosipao. Samo ste mogli da mu kažete kao, e, isprosipao si sve čoveče. Pa jel može odvratnije od ovog? Znači, povratit ću, neko je razbio jaje i namjerno stoji ovako po njemu, okej, ja ne znam šta je sljedeće. Ovo je toliko odvratno. I još je napisao kao tekst na ekranu, bye bye chicken, u fazonu vidimo se pile koja je trebalo da se izlegne. Okej, ja ne vjerujem šta se dešava. Ako vodite burrito posle ovog videa će vam se ispovraćati život. Ne znam da li vidite upravo, znači lik je pokazao prstom. Ovo zeleno ovde nije zelena salata, iako bi svi voljeli, pa čak i on bi voleo da bude zelena salata, ljudi, samo se zagledajte. U pitanju je nešto mnogo gore. Pogledajte, sad se penje polako po viljušci. Jeste vidjeli ovo? U pitanju je neka zelena buba. Pogledajte, jasno se vidi da je buba u pitanju, koja se kreće ovako. To je stvar koju biste vi pojeli, jer ne biste uopšte znali da je buba. Znači, ne izgleda kao buba uopšte. Kad otvorite, izgleda kao da je samo malo parčić slatice. Ali ne, brate, ovo je buba. Koliko moraš biti odvratan da se skroz izmažeš ovako i da baciš pet u fazonu kao ajde se uhvatite po cijeloj ruci. Znači, ja sam se iznervirao sad kad sam video ovo. Pa ne možete to raditi. Ljudi, dajte, molim vas. Ovo je odvratno. Logično da je snimljeno kako bi se mi iznervirali kad bi vidjeli da budemo u fazonu. Zašto, brate, prestanite, molim vas. E, zato su to i snimili da mene iznerviraju i da ja treba sad da razbijem kameru od laptop. Okej, kameru da neću razbiti, okej, sve u redu. Ovo možda izgleda kao najobičnija zaveza, znači vidite zavesu, sve sjajno. Ali šta je ovo? Ovo je malo creepy ako mene pitate. Najveća zgrada koja postoji na svetu. Dobra, koliko ima spratova, još bolje je pitanje. Koliko stanova ima ovde? Ne, ovo je možda čak i nešto najstrašnije. Iz nekog razloga ovo me plaši. Zamislite da treba da živite ovde, nekako jako klaustrofobično i skroz skupljeno i malo, kao zatvor neki. Kako ljudi žive ovde? Okej, ja stvarno ne znam. Viđao sam strašne zgrade, ali ovo je next level, kao iz horror filma, te bro. Posto ovog možda nećete jesti virštu. Znači, samo ću da vam kažem, ako volite virša, ljudi, nemojte gledati ovo. Lik je uzeo i pogledao je kroz mikroskop ovu viršu da vidi kako će da izgleda. Ne bih voleo da znam šta su ove linijice ovde. Izgledaju kao neke žile ili dlake, ali logično da nisu dlake u pitanju, jer to je meso, tako da sigurno su neke žilice iz mesa u pitanju. U svakom slučaju, stvarno mi se povraća, neće da vas lažem. Znate onda kad uzmete od nekog čips i bude onako mokar u ustima i odvratan, znate šta to znači? Nevjerovatno, ta osoba uzela i vratila nazad u kesicu. Sigurno lažete ako kažete da vam se ovo nikad nije desilo, jer se meni ovo dešavalo non stop u školi iz nepoznatog razloga. Kako uspete to da uradite? Kako uspeš da pokvasiš? Ne postoji drugi način. A ako volite Kinder Bueno, samo pogledajte šta je lik pronašao. Ovo je glupi crv. Ja bih jako voleo da se šalim, ljudi, ali samo pogledajte sad. Lik je otvorio ovaj gornji deo gdje je bijela čokolada, to jest kao karamela, ne mogu da se setim šta je tačno. I pogledajte šta, unutra živi crv. Jasno se vidi kako se pomera, znači ja ne mogu da verujem te, bre. Kako? Napišite u komentarima šta biste najradije od ovog imali. Zube koji izgledaju kao ljudi, to je pod 3. Okej, idemo dalje, šta je sljedeće? Ja to ne bih volio nikako. Pod 2 su ovako neke najčudnije trepavice koje se pomeraju ovako. Ovo je tako odvratno. Okej, šta je sljedeće? I pod 1, gumeni bomboni za zube. To bih ja htio da imam, iskreno. Od svega bih htio to da imam. Jer onda bukvalno možete da jedete gumene bombone ceo život besplatno. Samo uzmete sa zuba i pojedete i to je to. Recite mi šta biste vi htjeli. Zamislite da vidite ovo ovde. U pitanju je anakonda u nekom vozu ovde. Fuj. Zašto mene ovo toliko plaši, iskreno? Ja nisam neki možda najveći ljubitelj zmija. Zato iskreno ne bih bio srećan da vidim ovako ogromnu džinovsku zmiju koja je veća od mene u gradskom prevozu. Šta ona tu traži? Jel ona platila kartu? Nije, neka je izbace odmah. Dve osobe, ovo je duet, su prodašle, pogodite šta? Prodašle su glupog pacova u smeću. Okej, znači u redu je da to vidite napolju, to je skroz sjajno. Ja bi samo prošao i pravio se kao da nisam ništa video. Ali je problem ako u sopstvenoj kući nađete pacova u kanti za smeće. Okej, ja nemam pojma šta bi iskreno. Ne bojim se pacova, ali stvarno ne bih volio da mi pacov bleji u kući. To je posljednja stvar koju bih htio da vidim. A ne možeš ga baciti u kontejner zato što i on je živo biće, tako da moraš ga izvući nekako napolje. Ne zaboravite da je majica koja menja boju na šopu 17. juna. Ovo stvarno ne smete propustiti.